Knjiga Pesmi Stramvaja autorsko je delo Jasmine Dimitrijević, a radi se o pesmama koje je autorka pisala u tramvaju u putu od kuće do posla. Radi se o prvoj zbirki pesama, a po rečima autorke u pripremi je druga zbirka, koja će se tematski dosta razlikovati od prve. U ovoj zbirci ima nekoliko vrsta tih pesama, znači ima od ljubavnih, zavičajnih, nekih rodoljubivih, ima čak i nekih dečjih pesama. Tako da sve što sam pisala, što mi je padalo na pamet, a za svaku pesmu sam nalazila u okruženju, među ljudima sam nalazila inspiraciju, sve je to ušlo u tu prvu zbirku, koja, kažem, eto, bit će mi veoma draga, ali uskoro je u pripremi druga zbirka, koja će tematski biti drugačija i po kvalitetu bit će, naravno, jača. Gostujući pesnik je Danica Dimitrijević Petrović, moja kćerka, koja je od skoro počela da piše. I ona je te prve pesme namenila svojoj humanitarnoj grupi Mi pomažemo, priključite se i vi. I ja sam poželela da jedan deo prostora svoje zbirke odvojim njoj za te pesme koje ona napisala za humanitarne svrhe. Bajka o princezi Divljakuši je jedna veoma interesantna slikovnica za mališane, a Jasmina Dimitrijević ističe da je u pripremi i zbirka bajki, basni i priča za decu. Evo, upravo sam odštampala ovih dana svoju prvu napisanu bajku o princezi Divljakuši, a planiram da uradim zbirku bajki, basni i priča za decu. Jer imam više od 10 bajki, 4-5 basni, imam priče za decu koje planiram da objedinim u jednoj zbirci, a onda svaku posebno da radim. I mogu reći da kada sam razmišljala o sebi šta sam u stvari, ja sam shvatila da sam srcem i dušom ipak dečiji pisac i pesnik. Bez obzira što pišem i za odrasle, ali opet ta tematika za decu mi je nekako draža. Izdavač knjige Pesmi Stramvaja je Udruženje pesnika Poezija Srbi iz Kruševca, dok je izdavač Divljakuše novinsko izdavački centar Dositej iz Gornjeg Milanovca.